dobrodošli u Sombor, prelepi grad na zapadu Bačke. Ovo je grad u kome ponikao trenutno jedan od najboljih košarkaša na svetu. Virtuo sa loptom, čarobni, divni, šašavi džoker Nikola Jokić. Krećemo u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štopenica. Evo, gost Laza kaže da su pitanja sasvim u redu, tako da mogu da krenem u potragu za takmičarima. Santa Maria della Salute, hvala gost Lazo. Odmorio sam, ljudi moji, Sombor, divan grad i krećem u potragu za takmičarima. Mislim da pitanja neće biti teška. Evo, danas osjećam, što kažu, čarobno, skroz ok, neću puno mučiti moje takmičare, ali... Moraju da imaju znanja. Gde ste dame lepe? Ko želi da učestvuje? Dajte da uzme novce. Jošću, ajde. Živeli? Ako ne dobu 15, mogu 13. Može 13, hoćete da učestvujete? Ajde, dođite. Ajde. Ako želite da učestvujete... Jel vaša tezga? Da. Pa ali imate vremena vid, neko da vam to čuva? Da, nema za tebe, možda ima uvijek, jer ti fenomenalan, tako mi je pratilke svaki. A, pa, divni ste, divni ste. Ja sam Zoran Bakić. Uroš, drago mi, pa su Zorane. Znam, to je zato. E, pa hvala, hvala. Kako ide biznis? Pa je tu i tamo. Malo, malo pa stane. Malo, malo pa tako. Te, ali ako vi stvarno hoćete da si igramo kviza, idemo. Idemo da pitamo, čekajte, prvo da vidimo da pitamo, čekajte, ne pogrešimo i ekonomno. Ajde, ajde da vidimo. Ajde, da vidimo. Da teško. Pitamo onog tamo u šeširo. Da, da pitamo za pomoć, aha. Za pomoć. Ajde, da, može. Tri komada. A imate vi tu ličnu kartu kod sebe sve? Kako da ne. Pa, čo, volim da čuva. Nikola, ajmo, sad ne pomogi. Znači, Nikola da nam pomogne. Ajmo. Nikola, aj, drugši da ne pomogne. Ali, na, ali me zanima da li Nikola na sebi ima nešto zeleno. Ako nećemo da mu damo zelenu salatu, održi. Imamo zeleno. Ima zeleno. E, nek pridrži zelenu salatu. On mora na sebi da ima. Da bi nam pomogao, mora na sebi da ima nešto zeleno, gospodin. Evo, nek uze bar zelenu kesu i to. Možeš i nikome da ne pomogao. Zelena kesa, tu je može. Zanima me samo, koji grad je poznat po nadimku Ravangrad? Sombor. Sombor, tačno. Sombor, u Ravnici, normalno. Evo, jeste, Ravangrad u Ravnici. Molim lepo. Dragulj Bački. Dragulj Sombor. Sombor. Hvala. Hvala. Ništa. Prvo pitanje je tačno, koga ćemo dalje? Evo, hoćete vi da birate koji je to sad? Ajmo, hoćemo kad dole da vidimo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Ćao, lepotice. Ajmo. E, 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 Evo vidim ovde zeleni prsluk, to je deo zelena kesa. Kesu, kesu. Može, može, to je zelena, okej. Kaže, kako se na slovo Z još naziva zarez? Zapeta. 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 Bravo, zapeta. Idemo dalje. Hvala, hvala. Ne, ne, zapeta, zapeta. Molim lepo. Evo, gospodin ima zeleno, piše lepo Sombor. Molim lepo. Da li znate, dobri gospodine, kako se zove? Kaže, udarac. Srednjeg prsta uz pomoć palca, obično kaže već u glavu kad se ošiša. Pa čvrga, čvrga, molim, čvrga, čvrga. Poštujemo, priznaje se, hvala. Divni ste, vidimo se. Uspeli smo, ma da li je moguće? Pazite samo da nas nešto ovdje ne zgazi, da nam prođu. Da prođu kola. E, sad prvi smo kinjenica, lakši pa posjeća crke. Sad su bilo malo gano. Uvijek je, tako je. Znam sve. Ali sad dolaze malo teže za vas. Znam, idemo. Hoćemo rundu broj dva. Idemo. Ajmo. Hoćemo po sladoled jedan. Može postati. Ajmo. Ajmo. Dobrodošli, ljudi moji, evo nas runda broj dva, Gosen Zoran. Kao što znate, tu sa nama, s moje desne strane, spreman da odgovara tačno na svih šest pitanja, uzmem novce, vrati se tamo na pijac i kaže, ljudi, gledajte šta sam zaradio. Pobedio sam štopericu. Da li će tako biti, Gosen Zorane? Daj Bože, daj Bože. Odlično. Jel imate neku oblast koja vam ide, koju priželjkujete? Pa, najviše bih volio sport i istoriju. Dobro, boga mi sport i istorija, obično bude par pitanja odatle, sad ćemo da vidimo da li ste vi imali sreće. Hoćemo na prvo pitanje. Probat ćemo. Ajmo da probamo. Pitanje broj 1 za Zorana glasi. Kako se zove stoti deo evra? Vreme sad. Stoti deo evra? Stoti deo evra? Fening, manje od feninga. Nije, ne, kako ide? Manje od feninga, manje ti od feninga... Ajde, znate, ima... Manje ti je od feninga... Ima evro, pola evra...
Koliko cent. Je? A, kako? Cent. Cent je tačan odgovor! Pa bravo, gosem Zorane! Ma nemojte se zbuniti, mora malo... Dajte kolena malo. Kolena drta malo, tađu. Jel moguće da nam kolena sad klecaju? Sad je malo lakše. E, sad lakše. E, smo probili led. Pa dobro. Ajde, publiku me, još jedan aplauz za gosem Zorana! Tako je! Probili smo led, odgovorili smo tačno na prvo pitanje, cent je tačan odgovor. Idemo dalje, može? Može. Ajmo. Restartujem štopericu, 20 sekundi je tu. Pitanje broj 2 za Zorana glasi... Koji građevinski materijal se dobija mešanjem vode, šljunka, peska i cementa? Beton, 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 beton. Tačan odgovor, beton! Pa bravo, gosu Zorane! Kako, za ovo prvo smo se mučili, ovo drugo je bilo kao i stopa. Jeste mešali nekad beton? Kako da ne? Pa jesam i ja, pomagao sam deki kad je pravio kuću. U mešalicu, pa udri. A sad, ja ne znam da li je istina. Kažu, bolje mešati beton nego alkohol. Da li se vi slažete? Pa ja mislim da može i jedno i drugo. I jedno i drugo. Da, zavisi, da, nekad je dobro jedno, da. A nekad i ovo drugo. A dobro, dobro. Da. Restartujem štopericu. Idemo na pitanje broj 3, gosem Zorane, može? Probamo. Ajmo. Pazite ovako kaže. Koji filmski junak kog tumači Radoš Bajić se stalno ženi? Vreme sad. Kako je na ovaj filmu što se ženi, stalno što se ženi, kako ako, treba da kažem... Lik, reži, kako se zove lik? Ne, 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 rejtelj, ne, rejtelj, nego lik. Radoš Bajić tumači jednog lika koji se stalno ženi po filmovima. Kako se zove lik koga tumači Radoš Bajić? Hoćemo pomoć? Pomoć. 3, 2, ajmo, na 1, pomoć. Hoćete ja da vam pomognem pa, ili da pretražimo? Opet se ženi onaj, opet se ženi, taj, ali koji, ja kako lik? Beše? Pa, kako beše? Kako? Sekula! E, Sekula! Sekula se pa opet ženi! Sekula se opet ženi! Da, tako je! Sekula pa, se zove! Sekula! Ali iskoristili smo pomoć, moramo, a šta da radimo? Kasno paljenje! Malo kasno paljenje je bilo! Ali aplauz! Aplauz za gosem! Kasno paljenje! Dobro, dobro! Bilo je malo kao moped onaj! Tako je, tako je! Dobro, dobro! Što bi rekli u pesmi, kao kaže? A Sekula, to sam znao! Sekula! Sita kiša rosi, mi idemo bosi! Tako je, tako! Da beremo grojze i zelene voćke! Jao, jao. Sekula se opet ženi, Sekula se zove. Sekula, ovo je dobro, neka, neka. Dobro. Iskoristili smo jednu pomoć, možda nije mi to trebalo, ali nema veze. Produžili smo sekunde, razmišljanje, ovo, ono. Da, da. Vi ste dali tačan odgovor, tri pitanja, tri tačna odgovora. Imate još, još tri pitanja i dve vrste pomoći. Okej. Okay. A kad pogodim, još dva biće dobro. Brr, još dva da pogodite i vi ste na konju, što se kaže. Pa da. Sad ćemo da sad vidimo. Sad će da bude malo težije. Jeste pratili sad pesmu Eurovizije? Da. Jedno pitanje iz tog reona, što se kaže. Izvolite. Može, ste spremni? Da. Pazite ovo sad. Predstavnik koje države je pobednik pesme Eurovizije 2021. Ko je pobedio? Ova sa kristalno crvena... Ima i one specifične kostime. Da, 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 a bili su drogirani. Bili su, sad ne znam. Pa. Hoćemo pomoć ako niste sigurni. 7. Pomoć može, ali video sam je bez budala. Aj, jao, stade mozak, gosem Zorane. Litvanija nije, nego on je što ima na crvene. Koji ćete pomoć? Hoćete da preskočim ili da pretražim? Hoćemo da pretražimo. Neću da pretražiš, bolje ga preskočim. Da preskočim. A i sramota mi ovo, video sam i oni bili ki drugi. Jeste, nešto su tamo, ali ništa. Preskačem pitanje, nisu Litvanci. Nego ovi su što imaju crvene krstona. Italija. Nije crveni krst, Italija. Italijani. Znam da su nešto poporkali, video sam. Italijani, Italijani, rock and roll, ovo ono, Bonasera, signore, signora, itd., itd. Au, au, gosem Zorane, nema veze. Iskoristili ste dve vrste pomoći, imamo još dva pitanja i još jednu pomoć do kraja. Okej. Okay. Jeste čitali možda Hazarski rečnik? Negde mi je u povesti. Da, ali ja ću da vas pitam. Kako se zove autor knjige Hazarski rečnik? Vreme sam. Čuli ste, sigurno znam da jeste. Čuo sam, jeste to. Ali da li znate, da li ste čuli ko je pisao? To je čovjek da pisao i romane i knjige napisao. Veliki pesnik. Znaš šta? Hoćemo pomoći. Čim udaraš ti onaj na tašta. Da pretražim, ajmo. Ali ja to ne mogu da vidim. Da mi pomogneš, ali ne mogu da vidim to. Sad ću ja da pomognem, dajte vamo pretragu. Da vidim ovde. Da vidimo, hoćete vi da ukucate ili hoćete ja da ukucam? Ja ću da čitam. Znači ovako, ajde. Ja ću samo da ukucam
H-Z-R-S-K-I. Evo ga, hazarski rečnik. Pa prvo, čim kusam har, izađe prvo. Evo ga. Znači, pazite ovako, vi vidite da pročitate ko je pisao, jer to ja ne smem da vam nađem. To morate sami. Ja sam samo ukucao ovaj... sad ću ja samo sekund, da restartujem štopericu, da vreme krene sad. Evo ga. Milorad Pavić. El piše? Tako piše, Milorad Pavić. I to niste znali. Zgaj, Vasotinčanin moj tamo, kod mene je Vasotinčanin. Pa to vam kažem, tata Randa! Iz Vasotince rođen je u Vasotince svijetu. Bravo, Vasotinčanin. Evo, Milorad Pavić lepo piše. Pa i tva tako. Nije nas Google prevario. Ne da se Google. Glasam Zorane, svaka čast. Iskoristili smo tri vrste pomoći, nemamo više ni jednu. Pet pitanja smo otvorili, odgovorili tačno. Zadnje. Sad poslednje pitanje, a pomoći nema. Nema, a to je malo. Ali, ovo je sad jedno sportsko. Jel može? Uf, može. Ali ovo je sad ovaj tenis. Nema veze. Nema veze, može. Nema veze. Evo ga, pitanje za gosta Zorana. Poslednje za danas glasi. Koji Grand Slam turnir Pit Sampras nikada nije osvojio? Vreme sad. Australija Open. Jeste sigurni? Pa nisam, baš imam dvoumim se između dva. Dobro, Australija i mislim čak i ovo nije osvojio u Englesku. Imamo još tri. Koji će baš konačan odgovor? U Englesku. Kako se zove taj u Englesku? Wimbledon. Pa nije, gosen Zoran, Roland Garros. Pa rekao sam, ne bijem ti budalo čoveka. Roland Garros, Francuska, ovo, ono. Pa znam, da tamo su. Jebem ti budalo. Samo to Pete Sampras nije osvojio, sve ostalo je osvojio. Ovo je drugi Glenn Slam turnir po redu u teniskom kalendarsku. Znam, kraljevina tamo. A, gosen Zorane, nismo osvojili ni 13, ni 15. Ali zato jeste 3000 dinara, moram da vam čestitam. Bili ste odlična takmičarka. Ma niste nikako. I divni ste, meni je bilo jako zabavno. Nadam se da ste nešto i naučili, što se kaže malo, eto, svaki dan nešto novo. Publiku imamo jedan veliki aplauz! Najveći! Bravo, gospodine Zorane, evo za vas. 3000 dinara, što kažu u koverti ovoj zeleno na plavo, molim lepo. A šta da se radi, ovo se da prebrojite da vidite je li ima tu tri somića. Pa bar nešto, pazite, bolje išta nego ništa. Sad mi je krivo za Roland Garros. Za Roland Garros, ajde, Miša mu poljubim. Ali drugi put, što kažu, mi se sreći. Uruše, budite pozdravljeni, divni ste. Može ovog puta da pozdravim moji sve Somborci i Leskovčani i mom kumu Zdenju sve najlepše. Tako je, može. Nek ste vi da živi zdravi, gosen Zorane. Sve najbolje, prijatno. Eto, ljudi moji, to je bio gosen Zoran. A mi, šta ćemo? Pa ništa. Idemo dalje. Evo nas, Sombor, divan grad, nalazimo se ovde na nultom kilometru. Znači, zero point, Sombor odavde, sve počelo odavde i mi krećemo. Idem u potragu za takmičarima, nadam se samo da ću ih brzo naći. Ljudi ima, nešto se dešava. Gde ste, face, kako ide? Se živi zdravi? Prijatno. Evo ga, bum, šakalaka. Dobre, to. Evo ga, to. Dobre gospodine, poštovanje, jesam Uroš. Poštovanje, Miloš, drago mi. Drago mi je, Miloše, poštovanje, mlada damo. Jasna, drago. Drago mi je, jasna. Uroše. Znači, Miloš je bio sad hrabriji, najhrabriji, da učestvuješ u kvizu. Tako je. Da može, ali ovo je bilo poje. Čekaj, je li ovo sad nešto interno? Ja ti ne šaputam. Znači, nema šaputanja. Ali može bar pomoć. Mala, ajde. Mala, ajde, mala pomoć. Znači, Miloše, druže, ništa super. Evo, ne mogu da ste jako brzo našao. Tako da super, srećan sam, zadovoljan sam, ništa. To je to. Varno odgovarat na pitanje. Evo, pa kao čovjek, evo, kao oće. Lišu kartu imaš? Imam. Gledaj kako si lepo osredio. Gledaj kakve lenonke, fancy ima. Pa ko da si znao? Ma molim lepo. Pa ništa, vrh onda. Miloše, ti si moj novi takmičar, a je. A vi, mlada damo, ste naš novi pomagač. Navijači više. Može i navijači, to je skroz ok. Ali, postoje jedna mala začkodnica. Pazi, on kaže. Neko nešto prosuo. Znači, mora da je neko nešto prosuo da bi nam pomogao. Da li je dama nekad nešto prosula? Kući, napolje, u kafani? Svakodnevno. Kad nije prosula. A, kad nije! Znači, dama je pravi kandidat za odgovor na ovo pitanje. Pazio sad.
Trokraka zvezda u krugu je logo kog proizvođača automobila? Mercedes. Oho, a Mercedes se zna! To zna. Divni ste, damo, sad da vam kažem ništa. Hoćemo mi svi da. Zajedno ili samo ti i ja idemo da tražimo pomagače? Znači, tako prelazimo na gospodina Miloša. Ništa, idemo dalje, damo divni ste, uživajte, šta vam kažem. Ajmo, mili moji, mi da tražimo pomagače, da vidimo ko će nama da pomogne za ova preostala dva laka pitanja. Ćao, dame, izvinite što uznemiravamo. Nije teško, sigurno. Nije teško, evo samo da pomognete Milošu. Mi smo morali da dođemo, prosto mladi gospodin ima najjaču kapu u univerzumu, pa smo morali ovdje da dođemo, se javimo, ja ne znam. Samo me zanima, dame, da li je neko nekad od vas nešto prosuo? Da, da. Da, oh yeah, pa sto kažem. Kako se zove vojno oklopno vozilo koje se kreće isključivo pomoću gusenica? Tank. A, ove, ma kao iz topa, da ne kažem koji iz tenka. A, hvala vam, divne ste. Uživajte hvala. U divnom danu. Prijatno, čao, čao. Odlično. Gospodine, može pomoći? Da pomognete Milošu, brzo, kratko pitanje, hvala. Izvinite, da li ste nekada nešto prosuli? Da. Jeste. Koliko ima mutiranih ninja kornjača u istoimenom crtaču? Valjda četiri. Četiri je tačan odgovor, hvala puno, divni ste. Teenage Mutant Ninja Turtles, izgledaj ti ninja kornjača? Kako ne. Znaš, koje su? Znam, oni slikari, jeli? E, bravo. Vajari, Michelangelo, Donatello. Leonardo i Rafael. DiCaprio, brat. To je manje bitno, dobro moj Miloši. Mi smo odgovorili tri postavljena pitanja. Ti imaš zagarantovanu sumu od 3000 dinara, ali sad idem da proverim onako što kažu botančine tvoje znanje. Idemo u rundu broj 2. Može? Može. Ajmo. I evo nas u rundi broj 2. Pam, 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 pam. Kao što znate, s moje desne strane Miloš, spreman da odgovara, nadam se, tačno na ovih 6 pitanja, uzme novce i ode kući srećan, što se kaže. Da, to. Druže moj, si spreman? Spreman. Ima li treme? Nema. Ajmo da se igramo kviza, što se kaže, publiku me jedan veliki aplauz! Molim vas, pa nemojte mi na Milošu štedeti dlanove, pa kakvi, pa molim vas, ljudi moji. Pitanje broj 1 glasi: kako se zove proces izdvajanja i prerade materijala iz otpada za njegovo ponovno korišćenje? Vreme sad. Reciklaža. Ma jesi siguran? 100% je to tačan odgovor! Reciklaža! Bravo, se baviš reciklažom? Recikliram. Jel recikliraš? Da, da, odvajamo. Odvajaš? Staklo, plastiku. Bravo. Sva sreće dobili smo sada pre nekog vremena ove i kontejnere za staklo. Bro. Što do sad nismo. Što do sad nije bilo, jel? Da, da. Bro, bro. Ništa. Idemo pitanje broj 2, može? Može. Pazi ovo. Koji pevač je poznat po pesmi U tom Somboru? Vreme sad. Zvonko Bogdan. Tačan odgovor! Bravo, majstore! Znaš neku pesmu Zvonka Bogdana? Sve. Sve? Uuu, vrh! E, sad ti mi kaži. Jel pravilno kaže U tom Somboru ili U tem Somboru? Znaš tem kako? Somboru. Znači tem, U tem, tem Somboru, tem. Dobro. Tem. I ja sam tako čuo da često pevaju po kafanicama, pa pretpostavljam da je to istina, tem. Nego razumeš, kad ljudi uđu u čašu, ne znam šta je sve pravilno. Sve pravilno, bukvalno. E pa bravo, tako je, Zvonko Bogdan, ništa. Idemo na pitanje broj 3, može? Ajmo. Pazi ovo. Koji je stručni naziv za upalu mlečnih žlezda? Vreme sad. Upalu mlečnih žlezda. Imaš pomoć? Ne znam da pitam neko. Hoćemo da pitamo. Možeš i mene da pitaš ili Google da pitamo. Ajde. Ja da ti pomogu. Ajde. Ja ću ti olakšam tako što ću ti ponuditi. Može. 2 ponuđena, 1 je tačan. Ajde, to je okej. Okay. Znači, 50-50. Oplet. Bukvalno sam ti dao 50-50. Ajde. Restartujemo štopericu. Pročitat ću pitanje koje kaže koji je stručan naziv za upalu mlečnih žlezda. Da li je to hidroadenitis ili mastitis? Vreme sad. Mastitis. Jesi siguran? Pa, jedno 70%. Pa to je dovoljno da bi ja rekao, ovo je tačan odgovor, mastitis! Yes! Bravo, majstore! Bravo! Inače, hidroadenitis je upala znojnih žlezda. Da, s vodom, ovo stitis. Ovo je mastitis, mast, titis, šta god, da. Ja. Mastitis, titis, pa mleko, pa... Ja. Yeah. Milk titis, može tako? Pa da, da. Okej, okay, man. Restartuješ štopericu, idemo na sljedeće pitanje, može? Može. Pazi ovo. Šta je u nekadašnjoj Jugoslaviji označavala skraćenica SKOJ? Vreme sad.
To je Savez komunista Jugoslavije. Dobro, ali ta Savez komunista Jugoslavije, a fali ovo O. O, ho, ho. Aha, S, K, O, J. Savez komunista, šta? Čega Jugoslavije? Omladine. Hoćemo kažemo omladine? Omladine. Ma točan odgovor, vidi omladinac, ovo je zna. Pa bravo, omladinac jeste Savez komunističke omladine Jugoslavije. S kojim, molim, lepo, bravo, majstore, dobar si, dobar si. Hvala, hvala. Okej, okej, resrtam štopericu, hoćemo u to maniru i dalje. Ajmo. Ajmo. Gazimo. Dakle, ovako, ako se ne varam, ostalo ti je dva pitanja do kraja i dve vrste pomoći. Znači, pazi, velike su šanse da uzmeš 15 omića, možda i 13. Ajmo. Ali idemo na 15. Ajmo. Pa, brate moj. Pazi, pitanje broj 5 za Miloša glasi. Kako se zove stilsko izraženo sredstvo gde glasovi oponašaju zvukove iz prirode? Vreme sad. Ajde, čuo si. Oponašanje glasova iz prirode, kako se zove? Hoće pomoć? Hoćemo. Koju? Koju imamo. Pretraga ili preskok? Pretraga. Pretraga, može. Dajte pretraživač da vidimo da li će on da nam pomogne u ovom teškom času za nas. Za brata Miloša. Pazi, čuo si sigurno. Aha, vidi se. Jesam slobodan. Znači, glasovi oponašaju zvukove iz prirode. Znači, kaže, kako se zove stilsko izraženo sredstvo gde glasovi oponašaju zvukove iz prirode? Ali ti možda kucaš oponašanje zvukova iz prirode. Znak, pitanje! Kad budeš spreman, jesi, vreme neka krene sad. Bože, koliko sam glup, onomatopeje. Eba! E, si čuo, jesi? Onomatopeje ideja. Jel znaš, znaš? Tako je. Onomatopeja. Sramota me, stidim. Stvarno, mili moj. Stidim se, stidim se. Podržavanje glasova iz prirode, zvukova. Žao moj. Onomatopeje, ali tačan odgovor, sve jedno Google ne pomogu. Ajmo aplauz publikume! Ajmo aplauz za Miloša! Ostalo mu je još samo jedno pitanje do kraja. Jedno pitanje koje ti daje šansu ili 13 ili 15 hiljada dinara ili sad baš, ako ne daj Bože nešto desi, 3. Može. Restartujem štopericu i idem za tebe poslednje pitanje za danas. Može? Može. Pazi ovo. Phobos i Deimos su sateliti koje planete u Sunčevom sistemu? Vreme sad. Phobos i Deimos. Sateliti koje planete? Ako ne znaš da skočnemo, da ti dam 13, pa pogledaj na sve. Phobos i Deimos. 4, 3, 2, 1. Preskačemo. A šta bi rekao da si imao još vremena? Ja, čekaj. A? Koje planete? Šta misliš? Mars. Mars! Da, Mars. Inače, pazi ovo, prema grčkoj mitologiji, Phobos i Deimos su pratioci boga rata Aresa, Grčka. Rimska je Mars, pa su oni verovatno zbog toga to spojili. Inače, Phobos i Deimos znače strah i užas. Eto. Onomatopeja me malo srušila, pa se uplašio. Ali nemoj da si u downu, bre, publiku me dajte aplauz! Ma kakav crni srušim, do to se... Posvojio si 13.000 dinara! Pa sve smo pokidali, iskidali i preskočili, idemo dalje. Pa kako, majstore, dajte vam kovertu. Evo, lepo, pazi, zeleno na plavo. Ima li lepša koverta u životu? Nema. Prebroj samo, molim te, da ne bude da sam se ja možda nešto zabrojao. Aha, hoće biti. Aha, kako ti lego konorar danas, e, vidi. Pa čoveče, svaka čast, dobri moj Miloše. Hvala ti puno što si učestvovao u kvizu. Želim ti sve najbolje. Divan si, što kažu, znaš svašta nešto, zaslužio si novac, u zdravlju da ih potrošiš. Hvala. A mi se vidimo nekom drugom priliku. Možda negdje i zaigramo, ko zna. Neki projekti, nešto, pa tu smo. Valjalo bi. U zdravlju potroši novac, vidimo se, druže moji. Živ bio, sve najbolje. Eto, ljudi moji, Miloš je osvojio 13.000 dinara, a mi idemo dalje. I došli smo do kraja današnjeg druženja, ali za štopericu nema odmora, spremamo se, idemo u neki novi grad, možda dođemo baš u vaš. Obnovite znanje, spremite se, vidimo se uskoro. Ćao!